Evo ga. Ja se vidim cijeli. Vidiš se. Dobro. Dragi naši, evo naša menadžer se vratila od moje mame. Ona kuha ručak, a dok ona kuha ručak, mi ćemo iskoristiti jedan dio objašnjavajući Gordani kako se treba sad snim, pošto sad ulazimo u zaradu i sa YouTube-om, a praktički kad ulazite u takav veliki stvar, moraju biti video i originalni. Ne kažem da nisu, ali uvijek treba malo više nadograđivati svoje znanje. Nemojte se ljutiti, to što će sad ja Gordani neke stvari objašnjavati, ali to će i trebati za pomoć u budućnosti. Znači, uzimamo valjak koji sam ja prethodno... Ti pazi da ti, da ti drugi štab ne pogodi u glavu. Prethodno napunio i odmah da se ispričam u slučaju ako vidite padanja. Ja ću moliti kameru da, znači, prati i da proba. Dobro. Možeš i slikat, tako je. I znači da ona, ako ja nisam cijeli u kadru, da proba samo pratiti kako se ja krećem i da ako nešto primijeti, da mi to na vrijeme prijavi. Znači, kamera, ja moram biti glava i fokus ti je valjak na plafonu. Eto. Znači, polako se krećemo, neka pričam i za sebe neku kantu. Da, pazi da se ne popikneš. Dobro. Ovaj dio kamera ne mora snimiti. Jel to je sad malo. Znači, a mi opet nastavljamo sa farbom. Da, da. Valjak smo prethodno napunili bojom. I idemo preći još jedan. Nadam se da kamera vrati. Ti suprugo reci ako nešto ne mreš. E sada. Dobro. Znači, kamera mora biti bazirana na fokus. A to je fokus valjak za cestu. Kamera će pratit valjak drugi red. Samo ja ovaj put nekako moram da mi se ovo... Ja sam rastrgao. Ajde, bukni unutra. Možeš zaustaviti kameru, stisni pauzu. I kao što sam rekao prije pauze, mi opet nastavljamo. Ako ste vidjeli da je nešto ispalo sa valjka, to je zato jer je valjak bio u kuti, u kanti sa bojom. Eto. Znači, pomalo krećimo i popravljamo nedostatke. Dobro.
eto da nam rastaju tragovi. Paš da ti još ne provezeš se. Toga, znači, kao što sam ponavljacima više puta. Pazi prepreka na putu. E pa, to može i kamerman maknuti. Gdje su škare? Ne znam, ajde ovdje tamo kuhat, nemam vremena, stvarno. Da mi to možeš maknuti ispod nogu. Mogu, mogu. Ajde, prvo. Evo ga. Sad je skroz maknuti, ali ne moraš te bojati da ćeš negdje zviznut na pod. Okej. Ajde. Da možeš to polegnuti na pod, dobro. Ne, da se ne bi počelo kutrljati slučajno, pa da mi još završi na podu, to ne bih htjela. Pa nemoj, skrevet sam ovaj sami klima. Ali dobro. Evo ga, vraćam te. E, u kadar, morala sam, nisam mogla odmah i kadar i sve. Dobro, okej. Okay. A ti se krećeš pa onda. Dobro, znači, sad ti najbitnije da ti je valja po fokusu, ne ja. Ne ja, znači... Evo ga. Marjak je sad sam, ja kao zamišljaš da sam ja u fokusu i pazi vrata. Dobro, ok, to ćemo onda ovako. E sad, kamera će probati, ali probati napraviti sljedeće, samo da ja vidim. Upadim se na sustavu da nemam boje i nema. Pa imam, dobro. Znači ne moram. Znači kamera. Te prati. Tako je. Pa da me po glavi ne lupiš sa štapom. A neću. Znači ja ću sada probati sljedeću stvar. Znači, približavati se. Kanta, znači, sad mogu maknuti. Ovako je opet svjetlio u kameru prejako, ali neće se vidjeti. I probaj kameru svoj vajnak. Nešto kapa, zašto? Kapa to. Pokušat ću malo... Da, nešto kapa, ne znam zašto. Umiriti. Tvoren. Tako, ne mogu. Sad ga frikaj. E sad je opet valjak u fokusu. Tako je. Znači biti stvari da ti je Dobro.
smo vidi, kud smo vidi došli. Okej. Okay. To će trebati krevet micati, dobro. Aha. Ali ti ja kažem, mi smo skoro stumbali ovo danas. Ja ću još malo ovako sebi zagruždaj, troši boje iz komore. Opa. Okej, okay, onda ću te ja malo ovako otpratiti. Nisam te otpratila opet, ali mogući mi nešto namiravaš napraviti. Pa bi te... Evo, čak je ovo okej okay, sa ovim na jedan put povećanje i čak je ovo u redu sa bljeskalicom posvijetliti. E sad ću ja napraviti sljedeće, molit ću kameru da upali se svjetlo ako ne vidi. Evo ja ću sad malo ovaj dio tu podrezati. Vi ste vidjeli, znači... Fokus. E sad je opet fokus na valjku, odlično. Samo na valjku, ja sam te približila. Bravo Boga, bravo, odlično, petica. Znači, ako možeš mene uhvatiti, dobro, ako ne, znači, bitno ti da se vidi valjak i šta. I znači, šta valjak sad radi, znači? Farba. Vrti se i farba. Evo, upravo si došao do ormara, ideš natrag. Tako je. Pazi kante iza tebe. Da. I za mene, dobro. I znači, opet ćeš držati fokus na valjku. Tako je. Tebe ako uhvatim, uhvatim. Tako je. Ti malo bježiš sa valjkom, evo ga ovako. Tebi vrh glave i valjak hvatam. Odlično. Puštamo kameru, lagano. Tu možeš metnuti, ako nisam, na 0,5 minus. Ali ne može mi bljeskalica raditi, a znaš da smo imali prigovor da se jako vidi svjetlo. Ok, da, imali smo, ali smo gledali okrenuti prema... Svijetu, sada evo ga, sad ti malo odmahnu, pa se vidiš na jedan si stavljen. Evo ga. A ovo što ste čuli? Da sam rekla prigovor, to smo imali prigovor, ali ne od bilo koga. Nego od čovjeka koji je iskusni snimatelj, koji se već preko 30 godina tim stvarima bavi. Tako je. Tako da on ima jako puno utakmica u nogama i zna što treba i kako treba. Toga. Tako da nas poučava koji put nam da savjeti iskusna. Iskusno oko bi se reklo. Da. Daj mi molim te sad stisni pauzi i upalim ovo svjetlo da vidim. Činjemo dalje. Evo kao što vidite,
idemo preko ormara krećit. Plafon pokušavati barem, koliko uspijem. Ali, evo ga, kao što vidite. Malo ti je premekana podloga. Teško bo što je to uspio napraviti, ali dobro. A da možda pokušaš, ne znam koliko će ti biti ovaj valjak dobar, da možda sa ovim drugim valjkom probaš. Ne mislim ovakvim drugim, nego onim klasičnim valjkom, možda će ti lakše ići s njim. Daj mi ovaj, ja uzmi ovo, sam se nemoj zapravljati. Ali ne opali. Ne, i metni ga. Čekaj da će ti ono tako. Ako krene curi, da. Predajem. Pa sad ćeš to. Malo bu kapalo, ali kaj ćemo sad, je tako. Možda čak i ne bude toliko. E sad vidimo. Sad radimo, kao što vidite, s klasičnim kistom, ovom valjkom. Namačemo ga u boju. I sad se Dražen penje. Ili bar pokušava popet na krevet, ili penje. Čak i neće, ja mislim, kapati. Oće, dobro. Ali evo ga, kao što vidite, valjak čak lakše ide. Puno lakše. Mi se čini. Ma nije ni ovdje baš, ali... Ali u njemu može samo pol litre boje staviti, ovaj možno topit koliko hoćeš. Čekaj, zimi je... Ovako ćemo mi to riješiti. Ne znamo. Samo mora i celo sve. Možeš ti ako odiš neki pričat o radovima. A ja idem po ovo cjedrano. Dobro. Kao što ste upravo čuli, Dražen je otišao po cjedilo, a ja pokušavam malo spustiti mu ovaj... Jer mi je malo previsok. Ja sam digala na sve tri noge punu visinu ovoga stativa, pa pokušavam vrat spustiti, glavu zapravo malo, da, i opet sam zapravo spustiti glavu, jer svaki put dok spuštam i dižem ovaj, evo ga, ljudiki, a ovo vam se zove Marica. Nadam se da kamera ovo vidi. Vidim. Ovo se zove Marica. Da, vidim. Ovo naši dragi policajci koriste u svojim vozilima. Evo ga. E, da je moja prijateljica tu. Sad je rekla, kaj me zajebavaš. Evo, kao što vidite, stavlja mrežicu na kantu. To je cjedilo, bolje rečeno. Preko kojeg će cjediti valjak. Tako je. Samo ne znam kako ti to stavlja, da bi mu umeđa kužina. Sada ćemo mi vidjeti šta ovaj standardni valjak more. More. Da. To je tak. To je. Evo ga.
Evo ga. Opet je valjak u fokusu. Malo se i ovaj malo izraditi. Ma, to je... Znaš kaj ti meni napravim? Kaj? Ovdje istresi ovu... Ima da je tu. Ne. Ja ću tu boju basit po ovdje. Da li ću... Dije ona mala kanta gore. Evo, kamera će prikazati ovaj dio. Sada ćemo mi malo drugačije to raditi. Ako mislite da nećemo ribati, posle odmara, ja ću otići službeno gore i opet ću odmara. Sad je najbitnije da pokrećemo stvar i da sobu u toku današnjeg dana dovedemo do kraja. Sad ćemo malo uzeti vodi, sad opet ćemo vratiti tamo gdje je bilo. Tako. I sad ćemo to ovako. Cijeli dan sam, cijeli dan sam u boji, isu se još. Evo, opet moći, opet je kanta i mrežica u i četka u fokusu. I Dražinove noge, ali dobro, moramo vidjeti šta radi. Sad ga vraćam natrag. Ko radi, ne boji se, gladim. Ovako. Au! Ovako. To... Pazi staklo. To vam je kao kad su na sceni nekad babe prale. Evo ga. Kao što vidite. Ja ću ipak to još malo podignuti jer meni je to malo premisko. Tako. Dobite. Znači, opet uvaljujemo valjak u kantu s bojom. Uglavnom to sad više neću ni prokazivati jer to znamo da ponavljamo jedno te isto koliko god puta treba. Ja se vraćam na fokus ono što radimo, na plafon. Gore. Sad ćemo probati to ovako na plan. Samo malo. Sada. Ovako ćemo. Dobro. Evo ga.
sad ćete ga još malo povišenog dobit. Ne odmaknutog, nego sam rekla povišenog. Ajde. A dobro. E, to. To sam htjela. Da dobijem, a ne. Dobro, ništa, ništa. E, sad je valjak u dobrom fokusu. Sad mi opet smeta svjetla. Jer ne vidimo od njega ništa. Radimo puni 26 minuta. Super. I onda fokusiraš ovaj dio i sve redom. Da moja draga bude pravi kamerman. Većinu smo dobili. E, pa sad, tu sam. Znam, riba, znam. Samo ti kažem, ništa nisam sve loše mislila. Ne, sve je okej, okay. Ali kažem. Neću se bilo to kut probat. Se mogu pratit s kamerom. Evo ga. Nisam se da pođe. Nisam baš to tražio od tebe, ali dobro. Bok! Joj! E, da imaš tu mobitel, sad bi te po fotku. Vrata smetate. A čak i vidim, dobro je. Ovo je malo. Zezno to varijablo. Ovo je dobro. Nekako bi to trebalo, jedina stvar. Trebalo bi se popet na lojtru. Ne, to ti je još najteža cirkusarija kad možeš tamo. Ne, te povuče, valja, kode sve. Znaš. Jako je to teško. Vrata smetate. Ako nikako možeš. Ja ovako to probam, samo sekunda i da vidiš.
Znači, prvo, ovo spojiti nekako. Mislim da bi bilo pametno, ali to bi trebali maknuti mašinu. Kako? Gdje je staviti? Koliko ti možeš dohvatiti dok ti je skrat? Mislim, da si nalojitelj, da si skratiš, da si samo uzmeš ovaj držak od valjka, normalno kako je držak. Je, malo ti je zeznito, zato što mora žulat u plafonu. Čekaj, Marina! Jako je teško, kaj je bilo? Treba ugasit peć. Na nulu je okreni. Jako je teško, moraš bit na fiksu, i moraš pazit na sebe. Nek ti se noga izmakne, možeš pasa vojiti. Znaš. Pa gle, opet je bolje nego prije. Jedne ove rupe treba popravljati. Znaš. Jedino to treba. A to je bila i moja zamisao. Da ja idem koliko god mogu do... Ono, niko ti... Sad ne bude išao gledat, ono, niko ti sad ne bude. Niko ti sad ne bude išao gledat plafon, ono, unutra iza odmara. Koliko smo mogli, mogli smo. A kad sad gledaš, sad ću ja ovu nogu umetnut. Sad kako sam uhvatio, uhvatio sam. Bože moj. I to je to, sad mogu se pribaviti na svoj valjak. I... Možda mi gore nijemo.
Dobro, ljudaki, sad ćemo pustiti da se to dobro osuši, pa ćemo vidjeti kada smo napravili. Dobro, mi se vidimo. Okay. Pozdrav. Pozdrav.